Jedno od najprijatnijih novogodišnjih čestiti gospodine Ćiriću svakako će primiti nova grupa radnika kompanija Hamura 1. maj, kao što znamo reče isplati. Sada je potpuno izvesno da će u nedelju njima biti uručena rešenja. Pa evo da kažemo kako je se to organizovano, zamišljeno? Upravo tako, odlukom upravnog odbora od 10. novembra ove godine odobreno je isplata za 222 bivša radnika AH Mure, 9 minimalnih zarada i za taj isti period povezivanje radnog staža. Uručivanje rešenja će se izvršiti 11. decembra ove godine u 12 časova u prostorijama AH Mura 1. maj. Podeli rešenja prisustvovaće i ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin. Da vas nekim pitanjem ne zateknem, stoji priča da se može očekivati da i drugi deo radnika dobije ovu naknadu. Od koga to zavisi sad? Sve zavisi od priliva sredstava u budžetu, jer je Fond solidarnosti budžetska ustanova, a prema najavama iz fonda sutra je sednica upravnog odbora i ostalo je da upravni odbor donese odluku još za 754 radnika AH Mure i najverovatnije će prilikom uručivanja rešenja ovoj grupi 11. decembra ministar Vulin saopštiti da li će biti isplata i za ove radnike do kraja godine. Ja se lično nadam da će isplata biti.